Nisam voljela da pijem kafu, a i kada sam pila smetala. Tragala sam za napitkom koji će da bude zdrava zamena za kafu ili jednostavno dodatni napitak u bilo koje doba dana. A da nam pored energije i opuštanja da i zdravstvene koristi. I tako je nastao Imo napitak. A sada ću da vam pokažem kako se on pravi. Blago sam ugrejala biljno mleko, a u šolju pored sam dodala kašičicu Imo praha i malo masnoće, a odabrala sam kokosovu masnoću. Međutim, možete bilo koju drugu, jer masnoća povećava apsorpciju kurkume u organizam. Dodajemo biljno mleko i mešamo. I napitak je gotov. A napitak možete da naručite putem našeg sajta ili porukom u DM na Instagramu.